Bila Mrazić večeras, putujem po dečijim priredbama i odlučila sam da budem gost večeras na priredbi naših đaka prvaka. Jeste se spremili? Dragi roditelji, uživajte. Nadam se da ćete uživati zajedno sa mnom u svemu ovome što su deca uradila za vas večeras sa svojim učiteljicama. Uživajte, a vi dajte novogodišnju čaroliju svima. Može? Uživajte. Draga deco, dragi odrasli, dobro večer. Želim vam ekipa naše i vaše televizije. U ovom specijalnom izdanju Dnevnika sa vama će biti Ledenko Zimić, Snežana Pahuljić, Zimko Ledenković, Snega Letić i moja malenkost Ledena Mrazić. Svi vi, draga deco, jedva čekate Deda Mraza, zar ne? On pakuje poklone koje će vam podijeliti. Radujmo se, radujmo se. Deda Mraz samo što nije stigao. Zimko, reci našim gledalcima koje su iznenađenja pripremili. Naravno, a sada, dragi gledalci, iznenađenje večeri je naš gost Deda Mraz! Deda Mraze, uključeni ste u našu emisiju. Recite da li ste spremni za put? Ho, spreman sam, nego šta? Dobio sam puno pisama. Ispunit ću mnogo želja i podelit ću poklone svoj deci. A čeka me i dalek put. Naravno, reci mi, šta si ti naučila u staroj godini? Brojeve do 10, štampana slova i da čitam. Bravo, poklon te čeka. Ali pre toga pokaži mi koja se igra večera za doček u tvojoj zemlji. Evo ova. A pre nego što nam se Deda Mraz ponovo ne javi, idemo na muzički program.
zdravlje, kod vas veselo. Recite šta bi vi poželili našim gledalcima za Novu godinu? Ja želim da sva deca budu zdrava. Ja bih volao da steknu prave prijatelje. Ja želim da dobiju sve cvetiće i petice. I lepe poklone od Deda Mraza. Svi, draga deco, jedva čekate Deda Mraz. Deda Mraz i njegovi roši vredno rade i putuju, pa nas baš interesuje gde su sada oni. I nadam se da imamo Deda Mraza na vezi. Da li se čujemo, Deda Mraze? Aj, divo si, što ste tako skori? Pa niste valjda umorni. Mnogo si otežao od prošle godine.
najveseliji. Vi poželjeli našim gledalcima za Novu godinu? Ljubav, zdravlje, sreću, lepe poklone za nagradu, puno prijatelja. Evo, samo što nije došla Nova godina, samo što nije, sad će ona. Budite strpljivi, dragi gledalci, spremite se, ustanite i pratite nas, igrajte i